Vi slušate emotivno-sekularni podcast Sleđa, svakodnevne teme uz kritičko razmišljanje, domaćini su Marko i Peđa. Danas je 8. maj 2023. godine, a tema je šta dalje, ne znam kako drugačije da nazovemo. Da, nismo mogli da smislimo neki posebno pametniji naslov za večeras, jer zapravo ne možeš ni da budeš pametan. Posle tragedije, duple tragedije prošle nedelje, pamet staje. Jednostavno, i kada razmišljamo o tome o čemu mi večeras da pričamo, ne možemo naravno da pričamo i ne želimo da pričamo iz pozicije bilo kakvih psihologija i bilo čega. Nismo mi ni vlasni, ni sposobni da analiziramo motive ili bilo što je dovelo do toga da bilo ko od dvojice počinilaca ovih strašnih, užasnih, tragičnih zločina su to uradili, ali možemo da pričamo o tome kako je društvo u kome se to desi i koliko to nije, kako bih rekao, izolovano i endemski, nešto što je vezano samo za Srbiju. To je, bar što se mene lično tiče, nešto kao eho svega onoga u čemu se živi prethodnih više od 30 godina na prostoru cele bivše Jugoslavije. I ti vidiš da je to tako i po tome kako su reagovali ljudi na celom tom prostoru. Ne samo u smislu da smo imali i dan žalosti u Crnoj Gori zbog toga što se desilo u Srbiji i dan žalosti u Bosni i Hercegovini zbog toga što se desilo, nego vidimo tu neku, ne mogu čak reći ni zbunjenost, vidimo taj potpuno neki šok ljudi na celom tom prostoru, zato što jednostavno prepoznaju. Bilo je puno puta reči o tome prethodnih dana koliko je oružja u opticaju na celom tom prostoru, koliko je iz tih nesretnih ratova preteklo oružje, koliko ima raznih vrsta posttraumatskog stresa, koliko ima urušavanja nečega što je ne u onom konzervativnom i patrijarhalnom i tradicionalnom smislu porodice ili tako nešto, nego u nekom smislu komunikacije, koliko se to izgubilo među ljudima uopšte, koliko je to zapravo strašno. Kako čovjek da bude pametan, stvarno ne znam. Znači, ja ne znam nikoga iz bližeg ili daljeg okruženja ko je, kako bih rekao, sabran i čitav ovih prethodnih 5 dana. Sve se dešava kao neko snoviđenje, kao neka noćna mora. Svi dani su nekako slični, nebitni su ovi formalni dani žalosti ili bilo šta. Jednostavno ne možeš da se uklopiš i plus, povrh svega, za mene isto lično potpuno, ne može se reći neadekvatne, nego potpuno besprizorne reakcije vlasti, koje ne da ne ume da hendluje, moguće da ne umeš naprosto da hendluješ, ovo su situacije koje ne može da si priprava specijalno za to, ali potpuno neka nesuvisla neke priče, potpuno bezobrazne zloupotrebe dana žalosti, potpuno jezive zloupotrebe toga kako su ljudi tužni, jednostavno, ne znam, to mi je onako, bukvalno kao so na ranu svega ovoga što se dešava. Znaš, nemam neke pametne reči, stvarno za sve to. Pametne, ja nemam nikakve reči. Mislim, bukvalno šta god da se desi, oni samo jednu stvar vide, a to je kako da na bilo koji način sebe promovišu. Da. Od helikoptera pa na vamo, mislim. Yes. Imali bilo šta što može da se desi, a da to ne bude iskorišćeno za samopromociju? Da. Nema, to je ono što, znači, bukvalno, ja ne znam da li od ovoga ima dalje, mislim, šta bi moglo da se smisli uopšte da je gore od ovoga, znaš, ono... Pa nema, objektivno nema. I to bi smislili da bude samopromocija, i na to bi našli način da bude samopromocija. Jeste. I što je najgore, relativizuje se čitava situacija. Koliko puta smo u proteklih 5 dana čuli, pa jeste, koliko ima takvih zločina u Americi. A sama osnova je drastično drugačija. Eto, ti si živeo prilično, da kažem, dugo i kako bih rekao, duboko u tom društvu, u tom sistemu. U Americi je ustavom zagarantovano pravo da ljudi posjeduju i da nose oružje. U Srbiji je potpuno suprotno. Treba da ispuniš jako mnogo uslova da bi uopšte imao pravo da posjeduješ oružje. A dozvola za nošenje je rezervisana isključivo za službena lica.
Znači, verovatnoća toga da neko šeta ulicom pa sad izvadi revolver pa te upuca, u Srbiji bi trebalo da je minimizirana zakonskim odredbama. Za razliku od Amerike gde svaka šuša može da ima pištolj za pojasom i da je to potpuno legalno. U Srbiji smo imali slučajeve da lopov upadne čoveku u kuću, ovaj ga upuca i tog čoveka sude onda za pokušaj ubistva ili za ubistvo. U Americi bukvalno smeš da upucaš osobu koja ti je ušla u kuću i nećeš odgovarati. Ne samo u kuću, imaš države koja ima smeš na ulici da gubiješ stand your ground laws, po zonu, ne moraš da se povučeš, ne, ali mislim to se naravno zloupotrebljava, ali jeste, to je isto bitna stvar, što ta osnova je potpuno drugačija i sama činjenica da se u Americi to naravno zloupotrebljava na mnogo načina i da je automatsko oružje dozvoljeno u Americi. U Americi može da se uđe u prodavnicu oružja, da se kupi čak i automatsko oružje. Možeš da uđeš sa automatskim oružjem u Target i ulazili su sa M4-kama i ostalim. U Srbiji ne postoji zakonski način da posjeduješ automatsko oružje i za obično oružje jako je teško da ga posjeduješ. To je jedna zloupotreba. Onda je bilo, naravno, politički zloupotreba, ne znam, moji politički protivnici, ne znam, ovo, ono. Zloupotreba čak i samih počinilaca u smislu čitanja podataka iz zdravstvenih kartona. To je nedopušteno. To ne sme da se radi. Ne zato što neko treba da ima posebnu emociju prema počiniocu. Ne, nego ako se držimo zakona, držimo se tog zakona. I taj počinilac mora da bude zaštićen od toga da i predsednik izađe na televiziju pa da govori to je manijak, to je psihopata, to je ovo, to je ono. On nije obučen. Njemu su svi manijaci, mislim, njemu su svi kriminalci, pacovi, kako beše šta, ne više se... Pride, čovek nema obrazovanje da bi delio te vrste etiketa, da bi delio te vrste dijagnoza. To ne sme da se radi. Problem je u tome što niko od onih koji su vlasni da vode računa, da se te zloupotrebe ne dešavaju, nije reč rekao. Republički javni tužilac, bilo ko iz institucija, zato što institucija nema. Zato što on izađe i kaže, evo ja imam predlog nekih 10 mera, Ana, vi ako odlučite možda da to prihvatite, evo, sutra nam su jednoglasno odlučili da je to naravno najgenijalnije moguće rešenje, s tim što ja tvrdim da to neće rešiti problem. Time što ćeš ti da spustiš starosnu granicu na 12 godina, a nećeš rešiti taj problem nikako. Šta će se desiti kad ubije neko ko ima 11 godina? Onda ćeš da spustiš na 11 ili na 10? Šta si rešio time? Kao da neko od 12 godina ima svest da mu to bude... Ma naravno. Ima neko je pisao pre neki dan, neko od pravnika, da je, ja sad to samo interpretiram, pošto ne znam zapravo kako glasi iz udžbenika njihovog ta rečenica, da je negde u osnovi podizanja krivičnih prijava i podizanja optužnica protiv lica mora da se nalazi to da je to lice svesno čina koji je počinilo, tog dela zapravo koje je počinilo. I šta ćeš ti da postižeš tim spuštanjem starosne granice neprekidnim? Ništa, zapravo ništa. Kao i tim otežavanjem legalizacije, odnosno otežavanjem dozvola za oružje. Pa ovaj drugi koji je izvršio masakr iz Mladenovca, on je masakr izvršio automatskom puškom koju inače po zakonu ne možeš da imaš. Znači to što ćeš ti otežati legalizaciju pištolja, automat svakako ne može da se legalizuje. Znači, on je svakako imao ilegalno oružje. Šta će to da dovede? Dovešće do crne berze. Kao što se uvek i dešava. Zabrani nešto, to nešto će da ode u sivu ili u crnu zonu. Poenta je negde da vlast reaguje stohastički, reaguje histerično i reaguje tako, ovo što si rekao, znači reaguje tako samo da se ide na promociju. Hajde da iskoristimo ovu situaciju, da vidimo da možemo da uberemo neki poenčić još za sebe i onda naravno džoker iz rukava je uvek, ok, ići ćemo na izbore. Znači to je kao onaj mim gde onaj lik stoji pored one cisterne koja propušta vodu i lepi udara onaj pancerband, onaj duct tape da zalepi. Za ovo vlast, taj pancerband, taj duct tape su izbori. Šta god da curi, idemo na izbore. Jer curi ovde? Izbori. Neka narod odluči. To sakrivanje iza naroda ne može to večito da traje. Ja mislim da se granica negde povlači kod dece.
generalno, što se mene kao ljudskog bića tiče, tu mora da se povuče granica. Sve ostalo postaje manje bitno kada dođe se do toga da stradaju deca. I niko od njih koji ne ode do te škole, koja se nalazi na maksimum kilometar od ministarstava koje su u okolini, niko da ode od njih. Otišla, ja mislim, samo Dana Grujičić i niko ništa. Ružić koji posle 4 dana podnosi ostavku, bolje da nisi. Ako već nisi prvog dana, umesto što si lupetao o tome da su krive igrice i zapadne vrednosti, uprkos naučnim studijama koje govore da to nema nikakve veze, znači umesto da si to lupetao, trebao si samo da kažeš osjećam se odgovorno, podnosim neopozivu ostavku, hvala vam i doviđenja. To je sve što se očekivalo od njega. Mislim, igrice, znaš, igram te igrice, takve igrice od kantera pa nadalje, mislim, već koliko. Tako je. I nisam jedini, daleko od toga. To, koliko si ljudi ubio od tada? Nikoga. To je potpuno besmisleno. Ne znam, kažu postoje te neke prekretnice, vododelnice svakog društva, odakle više nema dalje. Ja nisam siguran da postoji više bilo šta u Srbiji što može da se nazove tom vododelnicom posle koje nema dalje. Imali smo mnogo takvih situacija. Posle helikoptera sam mislio nema dalje, jer su ti ljudi, ti piloti su proglašeni za alkoholičare, to je prošlo tako i nikom ništa. Novine su lagale bukvalno da je helikopter sleteo, da je beba spašena i tako dalje. Kad se ispostavilo da je greška, ništa, samo teramo dalje. Koliko atentata izmišljenih, koliko budalaština izmišljenih, nikom ništa, nikada niko nije odgovarao. Tako sad i ovo. Ko odgovara? Pa ništa, opet je predsjednik rekao, znate, ovi neće beli dan više videti. I onda se oglasi neko od advokata i kaže, pa čekajte, ali to nije po zakonu, kako on to može da kaže? Pa zato što može da kaže šta god hoće, jer nema ko da ga spreči, nema ko da ga zaustavi. Umesto da se priča o greškama sistema. Bar u Americi dođe do nekog, znaš, neko presavije tabak, pa Dominion što su tužili ovog crvenog morona od Trumpa. Ne, od Fox su tužili. Tako je, da. Fox, moja greška. Ali evo i Trumpa hapse za ne znam šta. Znači, nije savršeno. Ima mnogo toga što ono kao zašto to niste, razumeš? I dalje ima mnogo laganja i mnogo žute štampe i jednostavno laganja i lupetanje gluposti. Ja bi se to zahtevao da se kazni kako nemaš nikakvih dokaza ili barem indikacija da je to o čemu pišeš, znaš, da nemaš, moraš da imaš neke izvore, moraš da imaš neki osnov za ono što tvrdiš. Ali ovde, koliko god je tamo uništen i bolestan sistem iz različitih perspektiva, ali i dalje postoje te neke institucije, te neki checks and balances na koje se toliko pozivaju, donekle ipak postoje. Znaš, I nezavisne su od uticaja vlasti na način da su potčinjene. To je poenta negde. Znaš, i tog predsjednika može da tuži bilo ko, na kraju krajeva bilo ko ima pravo da ga tuži i on ne može da kaže ja imam imunitet. To ne postoji. Znači, ako ga tuži za nešto, dužan je odazvati se sudu. U Srbiji prosto je, ne samo u Srbiji, ajde na Balkanu, da tako kaže, prosto je nepojmljivo da neki građanin, pa čak i neka grupa, pa čak i ne znam, neko udruženje, da tuži predstavnika vlasti i da se to uzme za ozbiljno. Ne, taj drugi deo je problem. Da. Drugi deo bi se našao. Mi smo imali, eto, da spomenemo, eto, u smislu sistema i svega toga, i pre ove vlasti, imali smo da smo pravili ustavne žalbe, pa se to ignoriše, pa se to razvlači godinama, pa nikom ništa. Ne, dođe odgovor, odbija se bez osnova i bez razuma. Ali nakon dužeg vremena razvlačenja da već i zaboraviš. Ili se dobije tako neki ignorantski odgovor, ili nikom ništa, ili nije ništa. Odgovor je neopisivo fenomenalan u svojoj bolesti, da oni kažu da uredba nije neustavna, jer je uredbu donela vlada, a vlada, jel te, mora da radi po ustavu.
Stoga, otprilike, bukvalno su dali izjavu, sve što vlada donese je po ustavu, jer je to donela vlada. Tako je. Znači, ustav jednostavno nema nikakvu svrhu, iako je poenta ustava da upravo to ograniči, da ograniči vladu da radi šta god joj padne na pamet. Ustavni sud dolazi sa suprotnim rešenjem koje bukvalno suprotno kaže da je sve što vlada uradi obavezno po ustavu, jer ga radimo. To je kao da ja ubijem nekoga i dođem i kažem, ja njega nisam ubio. Kako? Pa ja radim po zakonu, a po zakonu ne smem da ga ubijem. I ja ga nisam ubio. Ali to je ona paralela sa... To je ustavni sud, čoveč. To ti je ona paralela sa nacističkom Nemačkom kad kaže, bilo je u Nirnbergu, kad kaže, ali ja sam zaista radio sve po zakonu, jer mi smo imali zakone po kojima smem to da uradim. Bilo je i na RTS-u svoje vremeno kad jedan od njihovih urednika rekao na temu toga zbog čega su toliko drastično prorežimski. Kaže, pa mi prenosimo šta kaže vlada, zato što vlada radi po ustavu i mi uzimamo da je to apsolutna istina, ono što nam saopštava vlada. Znači, kritičko razmišljanje ništa. Ovo je još gore od toga što je radio po zakonu. Ovo je još gore. Ovde se krši ustav, a Ustavni sud kaže ne može da bude kršenje ustava, jer oni ne smeju da krše ustav. Dakle, da ne možemo da ih kaznimo. Oni ne smeju da krše ustav. I posle toliko godina i posle toliko krugova tih zloupotreba dođeš do ovako jedne drastične, katastrofalne situacije i sistem ne ume da reaguje. Zato što nema ko da reaguje u tom sistemu. Jer su svi oni tu samo postavljeni kao neke figure, nebitni, bilo je ona druga ili treća, nebitno koja po redu konferencije za štampu, imali su, zajedničku sednicu su imali vlada i predsednik i onda on stoji i to sve priča, a oni samo stoje iza njega, znaš, oni su samo scenografija. Pa čemu služite? Po ustavu je ta vlada najviši organ u državi. Predsednik je manje ili više protokolaran. A ne, on sve saopštava, on sve radi. Pa, kada se 10, 11, 12 godina tako radi, da se jedan čovjek promoviše kao najpametniji i kao jedini koji sve zna i koga zovu svi ovi ostali, pa i predsednica vlade, šef, onda dođemo do toga da je car u stvari go. I da on ne ume da rešava te stvari, ne ume da ih hendluje iz niza svojih nekih, da kažem, stanja i kako bih rekao, pojavnosti, i zbog toga što je urušio sistem. Sistem ne ume ovo da hendluje. Mi slušamo uglavnom iz nezavisnih medija šta govore stručni ljudi, kako bi trebalo rešavati ovu situaciju. A oni koji su vlasni da to rešavaju, kažu neka se deca u sredu vrate u te učionice, kao da ništa nije bilo. U Americi kada se desi mass shooting u nekoj školi, oni sruše tu školu, zato što ne možeš da se vratiš na to mesto i da se ponašaš kao da se ništa nije desilo. Kako deca da ponovo uđu u taj kabinet gde nedelju dana kasnije pobijeni su njihovi drugovi? Kako? Kako? Ne postoji način. I onda kao, zašto roditelji kažu neću pustim dete u školu? Pa ne bi ni ja pustio moje dete. Normalno. Potpuno nerazumno. I što je najgore, jedan od onih, kako bih rekao, pa to čak i nije margina, ali delovalo je kao da je margina, primetio si koliko se pojavilo onih koji seire na time što se desilo, onih koji bi to da kopiraju, oni koji objavljuju potpuno idiotske videoklipove gde slave maloletno KK kao rekao heroja ili šta ti ja znam, ja to ne mogu da razumem. To je neki taj dodatni nivo koji polomi ti mozak. Znači, polomi ti mozak. Kako možeš tako uopšte da razmišljaš? Odakle potiče to razmišljanje? Odakle to dolazi da se ti nekako diviš i da li je to sad samo zbog lajkova, privlačenje pažnje ili šta, ili je to patologija, ne znam. Znači, stvarno ne mogu da razumem. Patologija društva. Moguće. Vidi, ja bih očekivao posle ovakvog užasa da se svi ućute, da u jednom trenutku samo sve stane. Ne, pa tog istog dana, tog istog popodneva su krenuli da izviru takve osobe. Ne može, znaš, već smo pominjali u različitim temama više puta o ovu stvar. Ne možeš ni da ne smeš da razumeš takvu stvar. Znači, ne smeš ni da pomisliš kako bih ja to mogao da razumem. Ne. Jer to nije razumno. Znači, to su bolesne individue koje isto kao i ova vlast, šta god da se desi, znači, kakva god da je tragedija, to ne registruje.
To ne registruje kao na bilo koji način loše, to registruje samo kao priliku za što ti kažeš lajkovanje, samopromociju, daj da nešto, znaš, to ti je od šta su parovi i farme i ostale boleštine. Ništa drugo do samo to. Ja se sećam da sam samo jedan klip ugledao, i to je naravno bilo zbog toga i podeljeno, gde ženska osoba ne zna da koliko ima slova u azbuci. Ne može da sabere 2 jednocifrena broja, razumeš? Da. Znači, to se uopšte ne registruje kao, alo, to nije to nije za promovisanje, to nije za... Ja, ali ta osoba je posle popularna. Mislim, da, to čak nije ni smešno, to je tragično. To nije čak ni smešno, pukom. To je tragično. To čak i kada se šeruje, naravno, postoje ljudi koji su sličan mentalni sklop i njima je to, sve je to njima super. Postoje oni ljudi koji će to šerovati u smislu da se podsmeju, ali to nije podsmeh, to je takođe jedna slika društva. To nije smešno, to je tužno. To je tužno, kao kada se šeruju klipovi raznoraznih, nazovimo ih novinara i šta znam, koji lupetaju na raznoraznim nacionalnim frekvencijama, da ne imenujemo sad bilo koga, ali to nije smešno. To su osobe koje, nažalost, imaju kakav takav uticaj na društvo. Upravo. I sad mi ćemo kao da se nasmemo zato što kažeš, pa to je glupa osoba, kako to... Ne, ali toliko njih će da kaže, pa čekaj, ali to je osoba koja vodi taj i taj program, koja ima neki autoritet samim tim, koja, zamisli, intervjuiše neke političare, neke ljude iz vlasti, šta znam. To je tragično. Gde smo pogrešno skrenuli, ne znam, ali mislim da smo skrenuli pogrešno, da ima tome decenije sada već da se kada gledaš unazad, eto ti, mi smo praktično generacija, kada gledaš od 90 ili 91. na ovamo, tih poslednjih 32 godine, recimo, koliko objektivno možeš da navedeš godina da su bile samo normalne godine, ili godine kakvog takvog optimizma. Ja mogu slobodno da kažem da su meni godine optimizma bile nakon 5. oktobra, pa tamo dok nisu ubili Đinđića, znači recimo neke 2,5 godine, da su bile godine iskrenog optimizma. Posle toga je bio period neke stagnacije ili tako nešto, nije bilo pesimistično, makar je bila neka stagnacija u tom nekom smislu, i od kada su ovi zajahali, znači pesimizam, isključivi pesimizam. Ne pričam uopšte o 90-im koji nisu za poređenje, znači život kroz ratove, kroz sankcije, kroz bedu, nemaštinu i sve ostalo. Šta mi imamo? Naš obojica smo ljudi u svojim 40. godinama. Koliko je nama ukradeno godina života i gde je dospelo društvo u tom nekom međuvremenu? Mi možemo da kažemo, ok, mi smo otišli odatle, mi smo sebe spasili, drugačije možemo da posmatramo stvari, možda objektivnije, ali čoveče, koji je efekat na jedno društvo kad preko 30 godina ti imaš, to nije sinusoida, to je mali jedan pik i onda opet ideš u duboko dno. I šta je rešenje? Šta je rešenje? Eto, to je ono gde ne možemo da nađemo ništa. Šta je rešenje? Znači, ja ne znam... Rešenja ima, ali nema ko da ga sprovede. To je problem. Ja mogu ti kažem nekoliko stvari koje bi bile rešenja, ali nema ko da ih sprovede. Na koji način? Znaš, na koji način uspostaviti institucije koje ne postoje? Na koji način ih očistiti? Da li to onda znači da će ovo društvo prvo da kako bih rekao, prvo da nestane u potpunosti, pa na tome onda da se proba da se gradi neko drugo društvo, jer stvarno ne znam, ja mislim da je ovo prešlo granicu oporavka, da ovo ne može da se oporavi. Znaš, žao mi je zbog toga, iskreno, onako ljudski, ja žalim, ja doli imam kao i ti, i porodicu, i prijatelji, i sve, ali ja ne vidim da ovo može da ide na bolje. Nikako. Ne vidi, mislim, ne znam. Pojavi se tako poneko, znaš. I onda ga ubiju u pojam. Otprilike. To je to, znaš. Znaš, profesorka je to, ali... Ili mu objasne, nemoj mnogo da se ističeš, nije ti to baš dobro za zdravlje, ili naprosto ta osoba odustane, jer vidi da znaš, ne možeš ti nešto da radiš ako nemaš sa kim da radiš. Znaš, ako ljudi neće, puno ljudi, ja iskreno razumem, da ne bude da mi samo kritikujemo, razumemo naravno ljude i težak je to život, da živiš pod neprestanim stresom. Većina ljudi dole ne zna kako će im biti sutra. Znaš,
ti ja možemo da kažemo imamo u planu za jul ovo, za septembar ono, u decembru ću da radim ovo i da si prilično siguran da ćeš baš to tako i da uradiš. Prilično siguran. U Srbiji ne mogu da kažu ni za sutra da su sigurni šta će biti tako, počevši od toga ja ću otići u radnju, poneću, ne znam, 800 dinara zato što ću za te pare da kupim tačno to, to i to. Sutra će već te cene biti drugačije. Znači, od tih banalnih stvari koje takođe su izvor latentnog stresa, pa do ovako ekstremnih situacija. Kako sad neko ko ima rođake, svoje dete, bilo šta, da kaže, pa ne, nema veze, sad, ovo je prošlo, najgore je prošlo, neka sutra se vrati u školu. Kako? Ne samo tu školu, bilo koju školu. Pa bilo koju, da. Naš Beograd je veliki, pa je to najekstremnije, ali to oružje cirkuliše svugde. Sutra može da bude Kragujevac, može da bude Niš, može da bude Kraljevo, može da bude bilo koji drugi grad. Mentalitet je isti. Iste su to žrtve uništavanja sistema u prethodnih 30 i kusur godina. Još kad vidiš ove koji slave, Da. onda bude... Čitavu tu, da kažem, tu neverovatnu podvojenost, jedne koji neprestano lupetaju o tome da nam je rešenje povratak Bogu, tradiciji i porodici, i ovi drugi kojima je izgovor za sve, pa jeste preko puta škole je mural Ratku Mladiću, to je sigurno dovelo do toga. Ma nije, ovaj dečak nije zbog murala Ratka Mladića pobio svoje drugare. Nemojte da simplifikujete stvari. Niti ne bi to uradio da je bio ne znam kako pobožan i ne znam kakva tradicionalna porodica, možda i bila tradicionalna porodica. Šta mi znamo na kraju krajeva? Šta mi na kraju krajeva znamo? A to su lupetanje. Samo ekstremi. I to naravno, to su ekstremi koji imaju, kako bih rekao, polaze sa nekog ideološkog stanovišta u toj celoj priči. Jer njima je, sve im se ogleda u tome, znaš. I konflikt je samo je u tome. I onda kad im kažeš, pa čekaj, ali ako lupetaš o tim igricama, o zapadnim vrednostima, Bog, tradicija, porodica i te stvari, pa isto lupetaš što je lupetao Ružić, isto lupetaš što je lupetao pola ovih iz vlasti, a kao ti si protiv njih. A pa ne, kao, ja jesam protiv njih, ali znaš, za ovo su ipak u pravu. Pa nisu u pravu. Ne zato što su oni vlast koja inače nije u pravu ni za šta, nego zato što ovo nema veze s mozgom uopšte. Kakve igrice, kakve budalaštine, ljudi kače, ali nema to ko da čita, kače relevantne istraživanja psihologa koji su rekli da nije niko postao ubica zato što je igrao igricu. Ne, nego on se oduševljava tom igricom ili tim i tim horror filmom, baš zato što nosi u sebi već to. Znači, ne napravite medij ili sadržaj takvim, nego ti u tom sadržaju uživaš zato što si već takav. Potpuno je sve izokrenuto, sve je slika u onom krivom ogledalu. Bukvalno sve. Vidi, na koji način ti možeš nešto da poboljšaš ako je psihologija u suštini dalje tabu tema? Zamisli kad čuješ da neko ide psihijatrija u stvari. Da. Lapsus. Neko da kaže da ide ili da je išao kod psihijatra. Odmah ga sramote, da. I on bude još gore maltretiran i izopšten iz društva zbog toga što je potražio pomoć, a 80% ih u Srbiji vapi za tim. Tako je. I trebalo bi da odu, da par sesija da obave, razumeš? Tako je. Jeste, to si upravo. Čim neko kaže tako nešto, odmah kao, pa što ideš, nisi valjda lud. Eto. Znaš, ali to je isti onaj mentalni sklop koji sakriva svoje dete ako to dete ima autizam, sakriva svoje dete ako ima invaliditet i tako nešto što se nažalost i dalje smatra kao, kako bih rekao, neprihvatljivo u široj društvenoj zajednici ili bilo što drugo. Taj neki način razmišljanja koji je katastrofalan, koji je uvredljiv na kraju krajeva za svakoga. Ali to i dalje opstaje. Tabuizacija mentalnog zdravlja, tabuizacija bilo čega što je potpuno bilo koje slabosti. Da li je psihička ili fizička slabost. Isto i prema ljudima sa invaliditetom. Da. Pre neki dan smo bili ovde u Nemačkoj na doručku, šta li je, pekara, nije ništa. I dolazi žena
u kolicima, ono sa Drubencetom, vum oko nas, ono mi kao, ćete tu sediti, kao da, pomerimo stolicu, žena sede, dođe kelnica, dodaje, ona završi, ode nas, znači, nalaziš se u državi u kojoj je to ne samo normalno, nego sama država to pomaže i omogućava i, znaš... Da, rampe su svugde i tako da. A da ne pričamo o brizi o starijima, znaš, o svim vrstama slabosti se vodi računa. I ne mora da se ističe posebno, nego se to, posle koliko vremena to se podrazumeva. Jednostavno se podrazumeva. To je nama isto bio jedan od prvih šokova, da kažem, kada smo videli koliko je ljudi napolju sa svojom decom ili sa srodnicima koji imaju neko od stanja ili neku bolest ili tako nešto, da smo prvo pomislili, pa da li ih je više nego kod nas? Ne, nije, samo su vidljiviji zato što je potpuno normalno. Zato što je to potpuno normalno. Ljudi se ne stide onoga čega i ne treba da se stide. Zašto da se stidiš? To je deo prirode, to je takođe potpuno normalno. Pričali smo i o brizi o starijima u Španiji. Znači, oni redovno izvode svoje starije u restorane, jedva hodaju sa hodalicama, šta god, ali im se pomaže. Ne zatvara ih se u stan ili u kuću i zabravi, razumeš, i ne otvaraj vrata. Ne znam, ne možemo to da rešimo, dobro, nismo ni pošli sa pretpostavkom da ćemo da rešimo, ovo je više, kako da kažem, naša ljudska potreba da i mi iz sebe nekako izbacimo tu frustraciju ovime što se dešavalo prethodnih dana. Za većinu ovih sada pod tema koje smo pokrenuli završimo sa ne znam. Zato što ti ovo polomi mozak jednostavno. Ne možeš da se snađeš u ovoj situaciji. Nemaš mnogo šta pametno da kažeš. Teško je. Ja se uvek vraćam na ono majmuni u odeći, mislim. Nema od toga još uvek nažalost bežanja. Nismo evoluirali dovoljno. Kao vrsta. Pojedinci možda da, ali kao vrsta ne. I ono što me za Srbiju brine i što mi se ne sviđa, ja uvek u veoma agresivne rasprave ulazim sa ljudima koji generalizuju narode i razumeš. Te ovi su onakvi, te Holanđani su onakvi, znaš ono, Nemci mrze Holanđane, Holanđani mrze Nemce, mi mrzimo Hrvate, Hrvati mrze, znaš ono, i sad u svakoj dovoljno velikoj grupi imaš jednake procente onih bolesnih, ludih, ubica, u Srbiji ono što vidim je da se ti procenti neopisivo menjaju na negativ. Ne znam da li me razumeš. Da sve više i više ima onih koji... Kada bih hteo da racionalizujem... Ili su samo glasni, ne znam. Mislim da je deo priče u tome, a deo priče treba, ja bar verujem, treba pronaći u tome da je odliv stanovništva jako veliki. Da značajan broj ljudi koji ne želi da bude u toj sredini naprosto se pokupi i ode. Među onima koji ostaju, osim naravno ljudi koji nemaju priliku da odu ili jednostavno ne žele da odu, imaš i evidentan procenat onih koji nisu, što bi stari ljudi rekli, nije prispeo nikuda. Takvi onda ostaju verovatno i oni donekle podižu taj procenat vidljivo na taj način izmeštenih iz stvarnosti ili izmeštenih iz civilizacije ili bilo šta drugo. Bojim se da i to ima taj neki efekt. Ponovo ne samo u Srbiji, verovatno isto važi i za Bosnu i Hercegovinu, verovatno isto važi tu i tamo za Crnu Goru, Hrvatsku i tako dalje, za sve te zemlje iz kojih ljudi iz razloga lošeg života, kogod može, pokupi se pa ode. Oni koji ostaju, naravno da se menja onda taj procenat, taj prosek se menja. Kada mi je Voja otišao, u kom dobu? Da. Što kažu, u 7. deceniji pokupio se i otišao. Nije to I to ne otišao, ne znam, u Češku, znaš, otišao preko okeana. I to na drugi onaj tamo okean, u Kaliforniju. Bukvalno jedan od najpametnijih ljudi koje ova zemlja ikad imala, u svoje 70. godine uzme, pokupi se i napusti. Jer više ne može u njoj da živi, ne želi, šta god. Nisam ga pitao direktno nikad, ali... Jasno, ali... Otišao tamo gde mu je bolje da može da živi i ole normalno. Upravo to. Ne znam. Ne znam kako dalje. Ali mislim da za večeras ni ne možemo dalje, jer smo prešli preko vremena. Da. Slušali ste emotivno sekularni podcast Leđa.
svakodnevne teme od kritičkog razmišljanja. Slušajte nas svakog ponedjeljka u 20 časova na sleđa.com. Vidimo se i sledeće nedelje.